Lepo letnje veče, prijatni zvuci tambure, sremačke poezije i Balaševićevih nota u izvođenju benda Nenormalni. Sinoć je u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi održana manifestacija Svetoilinske letnje noći. Veče su otvorili mališani iz hora Svetoilinski cvetići, a pesme posvećene Sremu su govorile Mića Dudić, Sanja Dragaš, Stevan Vidović Brica, Đoka Filipović i Milan Krković. Potom su nastupili tamburaši Ljubinka Lazića i sastav Ladan Špricer. Na kraju su se na binu popeli muzičari benda Nenormalni sa pesmama Vlade Divljana, Darka Rundeka i Đorđa Balaševića. Frontman benda, Staropazovčani, Nenad Jelenković, kaže da je srećan što opet svira u svom rodnom mestu. Ja gde god odem, iako sam živio jako mnogo više u Novom Sadu i Beogradu, uvek kažem da sam iz Stare Pazove, ono, nema šanse da kažem nešto drugo. Tako da mi je drago da ćemo svirati našima. Manifestacija je trebalo da se održi prošle sedmice, ali zbog vremenskih nepogoda pomerena je za ovu nedelju. Ostaje žal što je umjesto u tri večeri sve moralo da se održi u jednoj. Organizatori su izrazili zadovoljstvo što su publici priredili lepo muzičko veče pod vedrim nebom. Ja sam oduševljen, predivno je, uspelo je i što se tiče nas i što se tiče odziva naroda, bilo je baš predivno. Svi prisutni su primetili kako je ova manifestacija afirmisala prostor oko crkve Svetog Ilije u takozvanom srpskom kraju kao interesantno mesto za letnja kulturna dešavanja u ovom kraju grada i nadaju se da će ih biti još.